Ćao svi, moje ime je Luka. Dobrodošli u današnji video snimak. U današnjem video snimku moja ideja je da napravimo naše batone, naše dugmiće. Ok, za website naravno. Kao što svi znate, možemo koristiti po default ovaj button tag iz HTML-a, ali moja ideja je danas da koristimo div tagove i da napravimo od div tagova naše dugme. I konkretno mnogo je bolje zato što možete editovati od samog početka, potpuno, vaše dugme, naravno baš ako hoćete se bavite time, a naravno ako imate vremena. Ako ne, samo koristite button tag iz HTML-a. Moja samo ideja u ovom snimku nam pokažem šta sve možete napraviti putem HTML-a i CSS-a. I to je to. Kao što možete vidjeti, ja sam napravio pripremu koda za ovaj video snimak, čisto da ne kucamo sve od početka. Ova linija koda mi je samo da sam ubacio moj ovaj main CSS koji je sada prazan. Ok, ovo se nalazi znači, u nekom CSS folderu koji sam ja kreirao, vi možete samo definisati gdje budete vi želeli. Pa možemo da počnemo. Ovako, znači kao što ste vidjeli, napisali smo div otvoreni i zatvoreni tag. Sad ćemo prvo uraditi, dodelit ćemo klasu neku, nazvat ćemo je btn. I recimo neko naše dugme da ima tekst u sebi. To neka bude prvo dugme. Ok. Ajde sad da odemo u CSS. Šta ćemo prvo uraditi? Evo recimo body tagu ćemo dodeliti background color, neka bude sky blue. Čisto se sad ne bavimo dodavanjem drugih stvari, pronalaženjem nekih boja u heksadecimalnom koji su naravno bolje. Vi kad budete pravili vaš sajt, naravno bavite se time, ovdje samo čisto vidite što sve možete napraviti. Evo ovako, mi smo kreirali klasu button uz pomoć koje ćemo editovati ceo naš div tag. Prvo što ćemo raditi, definisat ćemo veličine. Width, neka bude za početak 200 piksela. I height, neka bude nekih 100 piksela. Naravno to možemo promijeniti, vi možete editovati kako budete željeli. Moj predlog jeste da u toku što pratite ovaj video snimak pravite svoj button i potpuno svoje postavke stavljate, znači ne morate mi kopirati, naravno možete prvi put, ali moja topla preporuka jeste da od početka radite samostalno. Ok, šta ćemo sljedeće uraditi? Recimo font size, nekih 35 piksela, da hard kodujemo, pardon. I šta ćemo raditi? Definit ćemo margin 10%. Sad, s obzirom da mi ne pravimo cijel sajt i nećemo sada raspoređivati dugmiće, odnosno da, dugmiće, ajde ne kažemo tako, gdje će se nalaziti na sajtu, mi ćemo samo staviti 10% i on će znati da od svih ivica udalji 10% taj neki div koji ćemo pretvoriti u button, čisto da vidimo kako on funkcioniše na sajtu. Znači, vi ga rasporedite gdje budete vi želeli da stane na vaš sajt, potpuno vaša volja, naravno kažem samo zašto smo stavili ovdje 10%. Sljedeće šta ćemo raditi, stavit ćemo border, neki solid. Solid je tip bordera, style bordera koji je popunjena linija, obična linija koja je popunjena, ništa drugo. Sljedeća stvar ćemo staviti border width, kažemo nekih 4 piksela, mislim da je to ok. Stavit ćemo background color od ovoga diva koji koristimo na transparent. Ja konkretno volim da pravim buttone sa transparent pozadinom, to je vaš odabir šta ćete stavljati. Transparent je prozirna boja, ako niste znali. I ja mislim da je to što ćemo sad staviti u ovu klasu. Znači to da odemo u naš browser da vidimo kako to izgleda. Ok, ovo je od prošlog snimka. Evo ovako nešto. Evo vidite, apsolutno nema nikakvu funkciju sada. Ok, rasporedit ćemo sad ovaj tekst da kažemo ovako text align, neka bude centar. Ok. I uradit ćemo sljedeće, napravit ćemo ovdje br. Br je novi red. Konkretno evo da ok. Vidite kako je sada ovaj tekst raspoređen. Ajde, vratimo se u CSS. Sljedeća stvar, ajde da dodamo našem divu neke, ajde kažemo, animacije.
Šta ćemo raditi? Stavit ćemo on hover, tako što ćete staviti naziv klase koji ste do sad koristili za taj div, ovo je btn, dvije tačke, hover. I trebalo bi da vam postane narandžaste boje, ako koristite naravno Notepad++. I kada se hoveruje preko našeg diva, neka promeni on boju. Background color neka bude sada, ne znam, ajde, bude black. I color svih ostalih elemenata neka bude white. Obično color se obraća samo tekstu. S obzirom da sada nismo definisali boju bordera, on će i promijeniti boju bordera u belu boju. Naravno, sad kad bismo napisali, ne znam, border color, pa sad definisali boju i on bi posebno promijenio boju ivica, a posebno boju teksta u belu, kao što smo već napisali. Ajde, odemo da vidimo. Ok. Ne znam što sam... Aha, brn, ok. Dobro. Ajde, sad odemo da provjerimo. Ok, vidite, znači sada već postoji određena sličnost sa buttonom. Ok. Sljedeća stvar što moramo raditi, da dozvolimo da se klikne na to, to ćemo definisati putem anchor taga. Ajde sad ovo da bi sredili malo kod uvučemo i zatvorimo naravno tag. S obzirom da sada konkretno demonstriramo, stavit ćemo da on ne upućuje ni na jedan link, nego čisto ovako prazan link. I to je to. Kao što ste mogli da primijetite, da, on radi, znači možemo da kliknemo na to, on ide na tu tarapicu. Ali vidite da se sve promenilo u ljubičastu boju, što je konkretno default boja određena hiperlinka. A sad, s obzirom da nam je ceo ovaj div hiperlink, on je i border i ovaj tekst u njemu stavio da bude hiperlink, kao što vidite i podvučeno. Sad to ćemo promijeniti iz CSS-a, nije teško. Znači vratite se u CSS i sad s obzirom da anchor tag nam samo koristi za to, stavit ćemo odmah tag taj i kažemo ovako text decoration none. Sad to je promenilo, sad nemamo više tu liniju podvučenu, ali nam i dalje nalazi se u ljubičastoj boji, svi elementi, tako ćemo staviti black. Kao što nam je već bilo, da se vratimo da provjerimo, vidite. Znači, nikakvu promjenu od prethodnog, samo što sad možemo da kliknemo na to. Ok. I šta ćemo uraditi još u ovom snimku? Dodat ćemo još jedan button, čisto da malo eksperimentišemo još. I ovdje ćemo napisati drugo dugme. I dodat ćemo mu još jednu klasu, a to je btn2. Ajde sad ovdje dodamo tu klasu. Ok. U ovoj klasi ćemo samo dodati da bude border style ili border radius. Stavit ćemo 50%. Čisto vidite kako to izgleda. Vratite se ovdje i vidite. Znači, konkretno ajde elipsa oblik dugmeta. Znači, sad već možete prepostaviti da border radius predstavlja to zaobličenje ivica. Ako recimo stavimo 10%, što je recimo normalno, vidite da je dobio neki smooth, fine ivice, ok. U odnosu na ovo koji je normalno pravogonik, ok. I možete naravno dodjeljivati razne oblike, razne stvari. Znači, bukvalno možete svoje postavke raditi iz CSS-a, tako da je po meni bolje da pravite svoje dugme, naravno ako imate više vremena, ako ne, ništa uzmite i koristite već button tag koji vam je dozvoljen u HTML. To je to. Hvala na pažnji. U slučaju da imate neko pitanje, pošaljite mi na Facebooku ili postavite komentar pa ću pokušati da odgovorim. Hvala, pozdrav!